Da. Daj stražu. Koliko je naravno cena duboga, znaš? Ne. Šta je? 70. 75, da je kupuješ kafira, šta je? Kad je na kojici se radeš kupu. Da, znači sam počeo šarku, da tu je gledao, sam dobio nekada 18. Ja bih ekipiran. Ajde, ljudi, vidim slušajte. Ajde. Priči, jedna. Tri. Oni drugi. Ajde. Čujemo. Para imati za operu. Ajde. Apo. Malo pojače. Ajde. Dva. Sad dobro. Ajde sad kada. Pa možemo u podijel. Da. La. Idu kurac.
Anja! Male. Šta? Gledaj što ovako. Ne, Ike, ne možeš to da nameštaš. Čekaj, se okučuje. Razbio se krug. Šta donesem? Sad se ću sve okej. Razbio se video se sve. Stigala sam kući, nikad nisam bio tu. Stigao sam kući, nikad nisam bio tu. Poznao sam ih, sreo ih na snu. Ljudi ljube